ćemo mi saviti ako... Si stisnula? Deco, ovako bi naše kosti izgledao i ceo naš skelet, da ne jedemo jaja, da ne jedemo žitarice, da ne jedemo mleko, sir i sve. Ne da ne jedemo mleko, nego da ne pijemo. Da ne pijemo mleko, tako je, da ne jedemo stvari od mleka, hranu od mleka, ne bi imali kalcijum u našim kostima. I naše kosti bi se ovako savijale. A kako mi ne? I bili bi kao gmizavci. Što ne možemo da? Mogu da pipnem? Možeš, naravno. Bože, jako je mekano. Tako bi isto naše kosti izgledale. Polako. Na čega vas podsjeća? A meni ima na glistu. Na glistu? A jel vas podsjeća malo na gumu? Luk ližem. Nemoj lizati. Fantastik! Fantastika!